Zdravo i dobrodošli u moj podcast. Ja sam Marija Marković, profesorka srpskog jezika kao stranog već više od 10 godina i znam da ti je teško da nađeš materijale za slušanje. Zato sam napravila ovaj podcast da ti pomognem da razumeš bolje ljude oko sebe i da učestvuješ u svakodnevnim razgovorima. Zato uzmi svesku i olovku, skuvaj sebi nešto lepo i uživaj u slušanju. Novembar. Planirala sam da svakog meseca imam jednu priču o svakom mesecu i snimila sam nešto za novembar, međutim druge teme su mi bile važnije. Tako da je evo već kraj meseca i ja vam snimam nešto o novembru. Novembar mi je bio i dalje je prilično zauzet mesec. Početkom meseca sam išla u svoj rodni grad, a ako me pratite od početka, znate da je to Kruševac, zato što su se rodile mnoge bebe krajem oktobra, zapravo sredinom oktobra, krajem septembra i bilo je vreme da odemo i vidimo neke od njih, a imali smo i jedno krštenje. Običaj je da kada se rodi beba, ponekad čekamo 40 dana da prođe, kažu dok se mama i beba naviknu jedna na drugu, dok ne uđu u neku rutinu, dok beba malo ne ojača, zato što je baš mala. A onda nakon toga, nakon tog perioda od 40 dana, možemo da vidimo bebe. Ponekada ljudi preporučuju i da se krštenje obavi u toku tih 40 dana ili što pre, ali danas sve ovo zavisi od roditelja, pa većina naših prijatelja je bila spremna za posete i ranije, a takođe i većina naših rođaka. I imamo običaj da kada prvi put vidimo bebu, da dajemo novac. Naravno, i ovo je individualno i ne radimo to uvek i ne rade svi, ali to je neki običaj da čak i neki poznanik ili komšija, ako vas vidi prvi put sa bebom, da će dati, kažemo, neki dinar ili koliko ima. Pored toga kupujemo i poklone, ili tada ili kasnije, nešto što je potrebno ili nešto što mi sami želimo. Neke od korisnih stvari su, na primjer, kengur ili marama za nošenje, zatim kremice za bebu, oprema koju koriste u početku kao podloga za presvlačenje ili kadica za kupanje ili pelene su uvek dobrodošle, možda flašice za neku bebu, cucle ili varalice i tako dalje. Ako vam je potrebno malo više o ovoj temi, pišite mi u komentarima da snimim jednu epizodu samo sa bebi opremom i korisnim rečima i izrazima. Tako da kada idemo da vidimo bebu, tu je poklon i novac ili samo poklon. I mi smo na krštenju videli jednu bebu, druga beba je u Loznici i nju ćemo videti najverovatnije u decembru. I treću bebu nismo videli zato što su roditelji bili malo bolesni, pa nije bio dobar trenutak da idemo kod njih kući. I imamo još dve bebe, blizanci, to su deca našeg druga, međutim njih nismo videli zato što i oni su rođeni malo ranije,
pa su bili malo duže u bolnici i potrebno je vreme da malo ojačaju. Trenutno je zima i vreme je virusa i gripova, tako da su i roditelji malo oprezniji i obazriviji, a i svi gosti koji idu da vide decu. Pored toga i pored mojih časova na fakultetu koje imam 2 puta nedeljno, imam takođe i intenzivni kurs na Avali. Ovo radimo sa studentima koji su došli i žele da studiraju nešto u Srbiji, tako da oni intenzivno uče srpski jezik godinu dana. Tako da mi je ovaj semestar, a i sledeći će biti, jako zauzet i imam mnogo više obaveza nego prošle godine. Pored toga imam i jednu online grupu sa kojom radim jednom nedeljno i jednu učenicu koja je čekala grupu, ali nije se napravila i sa njom imam takođe 1 put nedeljno časove. I novembar je takođe mesec kada obično na početku meseca bude toplo, kraj meseca već je prava zima, tako da neke boje koje preovlađuju su žuta, narandžasta, crvena, lišće je bilo prelepo i u Beogradu i u Kruševcu, zato što je bilo u svim bojama. Sada je već opalo i više ga ima na asfaltu nego na drveću, ali nekako je baš unosilo neku vedrinu u svakodnevni život, bar meni, i posebno je bilo lepo kada su bili sunčani dani i kada su ove boje bile još intenzivnije. Sada trenutno pada kiša, imali smo već prvi sneg i najavljuju još snega. Ja ne volim baš mnogo zimu, ali moram da priznam da mi i prija i da volim u ovom periodu da budem kod kuće, da gledam filmove, da slušam muziku, malo više spavam i zato što sam umorna, a i zato što je dan kraći, pošto se promenio sat i mrak pada jako rano, a ja ustajem rano svakog dana i pored svih časova koje imam, definitivno mi je potrebno više sna da se spremim, ali da, takođe se radujem i dolasku decembra i onda januara i odmoru, mada ne volim onu ludnicu oko Nove godine kada su tako velike gužve svuda i posebno u centru grada kada svi ljudi idu i manično kupuju stvari. Sada u novembru je i Crni petak i to je takođe postalo toliko popularno da ljudi čekaju taj dan za većinu stvari koje kupuju. Ljudi čekaju taj dan za većinu stvari koje kupuju, naravno ne svi ljudi, ali ponekad me i studenti pitaju, ja ne verujem baš u Crni petak i u tolika sniženja i baš ne volim gužvu. Tako da, ok, ako nešto kupujem online, što dugo želim, pa znam da će biti neki veći popust, ali generalno često i zaboravim da se to dešava, osim što mi stižu mailovi i SMS poruke za neke prodavnice. Tako da, eto, u novembru svašta nešto, uskoro će decembar, pa ću vam pričati malo i o praznicima, a neki od vas su mi to i tražili, tako da se nadam da će vam biti interesantno, a vas molim da mi u komentarima ispod pišete predloge za teme koje su vama važne. Ja uvek imam nešto u planu, ali ponekad mi fali inspiracija i bilo bi mi baš drago i značajno ako bih znala šta je ono što je vama korisno, potrebno, interesantno, a da ja mogu da snimim nešto o tome. U mom audio kursu imate
audio zapise zajedno sa transkriptima, za razliku od ovog podcasta. Takođe postoje dodatni materijali, reči, izrazi, gramatika koja je data u pisanoj formi ili u video ili u audio formatu. Takođe imamo jedan Zoom poziv i pregledam vam jedan domaći, što znači da vi snimate svoju priču i dobijate od mene komentar na to gde ja analiziram i vaš izgovor i gramatiku i na koji način govorite, kako birate reči i tako dalje. Tako da ako ste srednji nivo i želite da aktivno, ali sami radite na svom srpskom jeziku, prijavite se na linku ispod ili preko maila serbianlanguagelab@gmail.com ili mi pišite na moj profil na Instagramu Serbian Language Lab. Hvala vam puno na slušanju i do sledeće epizode. Budite mi dobro.